Još jedno On sam. bogat. Izvoli, pi pivo. Pi pivo, moraš otvrt svačim, samo ne mereš futbalskom loptom. Živio. Aj, U živi. Ma imam novi imidž, jesi vidio? Je, je, Ti se sviđa moja nova boja kose, a? Jel ti lijepa? Baš jako prekrasna, a? Super, lijepa, super. Jel da? Meni se nikako ne sviđa, majke mi. Možda ko kosom tom mlacem. Pa sad si rekao da se sviđa. Da, da, da. A otkad je on ovako, mislim ovo defektan, bolestan, izvinete. Moj Đuro, Đuro, dok li si do gur, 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 guro? Da, evo ga nema, izbe, beke mi osje. Strašno. Strašno. Ništa se ne bojte, koliko komšince, ja nisam šlogiran, ja vam stojim na raspola la laganju. Komšija. Da. Jel boš za sve? Za sve, samo recite. Joj, pravo, muško. Drugi put, na vratu ću ja na večer, samo veškera. Ajde, bar da mi je upališ, a? Komšinice, ja tebi nju rado juhu upalio i gurguro. Jebem ti auto. Čim pređe 400.000 kilometara, odmah se počne kvakvarti. A ti, Čedo, kad popraviš to, dođi po nas u ambulantu, da nas bar vratiš kući. Dobro, samo da je izvadim. Ali ne se zamijenim četkice, skinem motor, povadim klipove, karke i brzo ćete. Brzo ćeš ti to. Hajde, dođi. Neš vada pucat na njih. Ej, pucat, neću. Sve skupam municija, a ko će krv kupiti po dvorištu? Ja ću to diplomatski malo i roguljama i izbudim. Ma nije meni mrvo, ja propričao, sunce ti poljubim. Pes, ja ne zapinjem više. Neizrevelzibiliziran! A ja ode! Mrva, šta ti misliš, jel noć ili je dan, meni se malo prispavalo. Dobro, čika Čedo, a s čim ćemo mi kupati te tu životinju? Benzinom. Benzin? Jest, a suštiš se šipcom. Vide. Jest, pa onda mačka možda laje. Kres, vuh! Jelka, priplitka sko priplitki tatanje. A joj, ja zaboravila sprijem šta će se po nje za jest. Joj! Mama leti! Pa evo, sad ću ići sine. Stani, Milka, ljubim te, ne treba. Vidiš koliki je, ima rezerve za dva rata. Brate, usput ćemo pojest po kikifligu, gotovo, ajde. Neka bolan, Čedo, nemoj da im dijete bude gladno. Ili znaš šta, aj vako ćemo. Ja ću spremiti neki omanji ručak kad se vratim, more. Pa da zajedno jedete. Jel može tako? Odo pristat gra, kad vi odete, ja zaklat pile malo krompirića. I paprike. Hoću, stavit ću ja i paprike, sine. Šta bi mogla još pituću, kolače, šta bi još mogla... Jedno omanje janje od 40 kila. Može. Može je. 40. Samo nemoj čupka, mama, molim. Neću čupka tvog dirat, ne boj se. Ko vozi lift? Pilot, niko brate, sam ide. A kako ćemo spopet gore? E pa, ništa, zvaćemo kran. Gdje sad kran da nađem? Stepenicama su same jedan. Jest. Prvo pa muško. Da. Kako muško? Kako muško? Ja sam žensko. Ne kupamo mi baba vas, nego mama mačak. Čekaj. Si, ne mile, pojma nemaš ože životu. Daj mi mičko, je nju čičko. Razumiješ? Čičko, pa je ona dala ime mačku, mičko, razumiješ? Mjau, mjau, mjau. Hoće da nas prvo proguta, gleda mi Milu, mama, stan debeo obal, ali ne može ga proždrijeti širok. Mene smeračila, ja sam su, mene bi samo usisala. Đuro, brate, jeste težak, pa ko da te olovnim kuglama rarani. Čedo, ima obraz. Ujebim ti budalo, se ovo popali. Jes, Đuro, ne promijenjeno stanje. Koliko je mrcna, ovaj kad se istovari, treba ćemo na rudarska lopata od 15 kila da to sklonim. Što ti režiš? Onako joj ne mereš ništa, ajde ćuć tamo, vidim. Ja mogu misliti kad se mi Milka na guzla. Kad je on vidio onu njenu guzguštrnu, on je mislio čovjek da se brdo odlomilo ide na njega i čovjek prvo pružio ruke da se odbrani. Nis budal. Da te pitam nešto, Đuđuk. Bil se ti mijenio da ja tebi dam nju, a ti meni Ivanku, a? Što, brate? A bolje ja nego neko drugi. Uvaće ti neka lolola, rasturće je ko dijete, kakasicu, prasicu. Kod mene se ništa neće ni popoznati, ajde, bolje. A, ne, aj,
Joj, joj baba, dječe rodi ovo. Bolje je da si kakame rodila, mogla je kukupus kiseli pricim sa njim. Aha, to je taj tvoj kreštavi glas, škripiš kone podmazana vrata. Uzeo bonog i miša i strpot ga ugače. Nek crkne kom jebe mama mater. A ja kažem, nemoj jelka, be, brate, puno da žena daje pe 50 maraka po danu. A ona kaže, more to i jeftinije, na primjer, za 45. Evo, da vidiš da ti Đuro nešto kaže. Ajde, Đuro, progovori. Čut je, mem, da što šlagirana tu. Baba, ova tvoja je za šušu Marije, da štrapa drva. Komšija mom Đuri nije dobro. Ma ne, komšice, pa njemu nije dobro, ima 10 godina. Ma ne brini, sve u redu. Čedomire! Šta je? Koliko tvojih gaća da stavim? Šta stavim sve? Pobogu, što će ti sve gaće? Što će ti tolike gaće? Šta tolike? Ženo Bože, imam samo troje, od toga dvoje poderano. Evo, parcela je tu. Zemljače, brate, pa vidiš ti kolkačko je to, ko omanja država. Da, jo, hotel se zove Šuma. Komšo, sad moš siguran biti da je tvoj. Glup je koji ti. Jelka! Jelka! Spusti suknju! Prepašće se čovjek kad vidi. Misli će Zino Vuk. Ma de, šuti, nemoj mi smetati sad.